E tchau, drugari, dobrodošli u moj novi video. Danas snimam još jedan video toka Boki. Danas će Elena da ide na kampovanje sa njenom drugaricom, tako da uživajte u videu. Mama, ja sam se dogovorila sa mojim drugaricom, tako da sve, ja sam sva spremna, samo telefon ćemo da nosimo. A ne treba ti pijama i tako to. Ma ne, to je moja drugarica sve obezbedila za nas sve. Ok, šta imam da ti kažem, samo da ti kažem da se lijepo zabaviš i budite dobre, nemojte pričati horror filmu, horore, strašne priče, da ne biste se uplašili pošto ste vi u šumi, tako da da, uživajte, idem, čao! E, drugarice, stigla si, da! Šta ćemo da radimo? Prvo idemo da jedemo sladoled. Da, i onako mi se jede sladoled. Ajmo. Ova bakica uvijek prodaje ukusan sladoled. Iako nje, ja kad sam bila mala, uvijek sam voljela da kupujem sladoled kod nje. Ona je tad bila mladi, a sve je malo starena. Da, Singu, ja se sjećam tebe. Mislim da je to vršnjakinja sa Paborosom, pošto čak i priča kao Paborosa. Pa ja sam mislim da poznaje Paborosu, ajde je pitam. Izvijete, ili poznajete li neku Paborosu? Joj, da, ja sam išla s njom u školu, bila je jako zajbana i smješna. Uvijek je padala sa stolice i sa terase. Da, kao što i uvijek radi to i dan i danas, isto to radi. Da. Ajde uzmo neki sladoled da pojedemo. Ja ću uzeti vanilu. To mi je omiljeni sladoled. A ja ću čokoladu. Drugari, ajde se igramo jedne igre. Ako više volite vanilu, stisnite like. Ako više volite čokoladu, stisnite subscribe. Pa da vidimo ko više voli čokoladu, ako više voli vanilu. Tako da da. Mislim da će svi glasiti za vanilu. Ne, neće, nego će za čokoladu, zašto puno njih vole čokoladu. Ali vidjet ćemo. Iskreno, drugari, ja volim čokoladu i vanilu. Njam, njam. Što si pojela te pije pa posle karunet? Ne znam. Okay. Ajde, idemo, hoćemo lubenicu. Može. Ajmo, ti uzmi ovu lubenicu, ja ću ovu. Njam. Ajmo ćemo... Ajde, uzat ćemo ovu limunadu, da. Boja limunada, nego ovaj rosi sok, ne sviđa mi se. E, tako. A, već je pala noć. Mislim da je topla voda. Topla je, možemo ovako preko noći da se malo brčkom ubazi u jezeru. E, pa može pre spavanja. Da, aj sam ovdje naše telefone. Jel ima nešto se jede? Da, imam. Koje? Viršle. Njam. To ćemo sad da jedemo. Aj sad ćemo, sokove ćemo ostaviti ovdje. Hoćemo prvo da jedemo ili ćemo da se prvo kupamo? Aj prvo da jedemo. Ajde, da jedemo pa ćemo poslije kupamo. Ok, ajde prvo pojedemo ovo. Njam. Hoćemo da pričamo neke strašne priče. E pa može. Ajde to ćemo kad budemo jeli ovaj marčeva pa ćemo pričamo spooky priče. Može. Njam. To ću ovdje što si se odaljilo od mene. Ajde uzmemo marshmallow. Ja pričamo strašne priče. Ajmo. Jednom dana majka je rodila lepu devojčicu i morala je otići na posao. O pa dobro, to je normalno. Sluši sad dalje. I ona je otišla na posao, pozvala je dadilju. Dadilja joj se činila onako sve normalno. Dok nije počela da detetu daje smrdljive čarape, da joj daje prašak da pije. Fuj! I deterđent tela je da ubije to dete, ali nije znala kako se reši tog deteta. Kako zla dadilja! Slušaj sad dalje. I toliko je bila zla da je dete ubacila u rernu i kad je majka došla, vidjela je šta je to, zato što je bila zapaljena kuća, nije znala zašto je zapaljena kuća, šta se desilo, zato što su bili vatrogasci i samo vidi da iznose neko telo iz
njene kuće. I majka je pitala, šta to nosite? Oni kažu, vašu čerku. Ona je počela da plače i da plače. Jao, ti nisi normalna! A ta dadilja je bila jedna luda baba sa testerom. Jaj, kako jako sam i jako išao tog deteta. A dobro, to nije ništa istina, to sam ja izmislila. Svakako je strašno. Mislim da mi sad treba idemo polako da spavamo. Taj, nije još kasno. Rano je. Ajde istražujemo. Ajde. Ajmo. Malo je jako strašno, istražujemo. Ma nije, ajde. Šta je to? Nemam pojma. Dobro. Ajmo mi bolje idem u krevet. Ajmo bolje idem u krevet da spavamo, nego da... Ajde. Ja se jako bojim. Ajde, spavamo i tako ćemo što pre da svade i bit će sve normalno. Sada da ih plašim. Jelena! Šta je bilo? Šta se to toliko lupilo naša tam iz drveta? Nešto je puklo. Šta ti puklo? Jesi sad čula? Da. Nešto lupa tamo. Ko ide da proveri? Boga ti, ja neću provjeravam. Nego ko će da provjerava? Ajde idemo zajedno. Jelena, ja neću. Moram, neću da me ostavlja samu. Ja neću da provjeravam, neću. Ajde mi... Idemo bar da spavamo. Mislim da smo samo umorne, da nam se to samo priviđa. Ajmo, idemo da spavamo. Možda samo to priviđamo, ne znam. Idemo mi da spavamo, ajde. Joj! Jelena, opet! Jelena? Da li je ovo sad stvarno? Ili mi samo previđamo? Ne znam. I šta je to lupilo tako? Kad je nešto palo u vodu? Šta je to? Nema ništa. Šta je ono tamo crno? Ma nemoj, može to ona guma za plivanje. A, okej. Okay. Znaš šta je to ono bilo? A od kad se ona guma za plivanje onamo približava? To nije guma za plivanje, nešto straže! Šta je tu uopšte? Begaj. Gori mi guzica! Guzica! Gori mi guzica! Moja glava! Šta je to? Joj! Nećeš ga sad kad te mi dovatimo, lopove! Bam! Jaooj! Emile, ja dolaz... Barbarossa! To sam ja, Zinko! Jaooj! Jaooj! Kuku majko, šta ti radiš tu? Htjela sam da vas uplaši, pošto sam čula da vi idete na kampovanje, pa sam ja došla malo da vas plašim. Ali, Barbarossa, kad ćeš ti mi već jednom da prestaneš da nas plašiš uvek, bukvalno? Nikad! Tako da, jel mogu s vama? Kad si već nas plašila, možeš biti s nama. Ej, hvala!
Oj, Barbarossa, o Bože, majko. Ti nisi normalna, žena, znaš? E, što? Zato što sam ispekla guzicu na ovu vatru, možda. A Barbarossa, ko je tebi tero da ti ispečeš dupe na tu vatru? E, slučaj da sam sela na vatru, da ugasim vatru i sela sam. Bože, me oprosti. E, imate nešto se jede? Imamo. E, tako, nemoj opet, ma neću. Tako, imam po drleva. O, što su oni mene lupali sa tim. Evo, donela sam nešto. Pazi, Barbarossa, ne se nas pleteš. Ma, gdje? Pa, pazi to. Oh, kakvo olakšanje! Crna Barbarossa, lepo smo ti rekli da tu ima našo se sapleteš. Ništa! Inako mi je ovo prijalo, idem ja se brčkam. Vidimo se! Već svanulo! Devojke, već svanulo! Svanulo? Mi cijelu noć nismo spavali zbog tebe. Tamo da spavamo, čujemo nešto lupa. Bukvalno. Ja joj čekam snijem kući, pa ću odat kući moći da spam. Ako ne, sigurno će i Marije Lukovi su da galame, pa neću moći od njih da spavam. A plus, Leni i Mati, oni će isto da se svađaju, pa neću moći i od njih da spavam. Bukvalno. Tako da, da, što da radim? Tata, uda, jedim. Pa broćiš ti s nama. Ne, ja ću ostajem ovdje još malo, ajde idite vi devojke. E, ja ću ostati ovdje, ovu vatru ću da ugasim, šta će mi? Ti si žabo, moja žabo. Šta se desi ako ja poljubim ovo? Možda li bude princ? Pa sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo. A, gospre, ti nisam tjela tebe da mi se stvorite, ja sam princa. Dođi, ljubavi moja! Skoga se budalo jedna! Od mene mrš, bre! Mrš, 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 mrš! Dođi, ljubavi! Barbarossa! Juj, ti si moja drugarica iz osnovne, ti si! A ko ti je ovaj? Ne, mama, ja poljubila šabu, mislila sam da će mi izaći neki lep princ! Gle, ova karakonđula! Ljubavi! Ma skoga se, bre, budalo od mene! Mrš, mrš, bre, mrš! Ma jeb, mrš tamo, mrš, sotono jedna, ti ćeš mene, ja sam udata žena, sretno udata, mrš. I evo me, mama, stigla sam kući, kako je bilo, bila je super, ajde sad odjemo video i drugari, ako ste uživali u ovom videu i... Ostavite jedan veliki like i subscribe, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao! Ljubim vas puno!